Prvi potpredsednik vlade i ministar odbrane Aleksandar Vučić izjavio je da će veoma brzo građani moći da vide značajne rezultate u borbi protiv korupcije i najavio je da će istraga krenuti sa mnogo mesta u isto vreme. Istragom će, kako je objasnio, biti obuhvaćene sve firme gde se sumnjam da je privatizacija sprovedena uz izvršenje krivičnog dela. Nažalost, mi ranije nismo imali ni sistem, ni mehanizme za borbu protiv korupcije, gradimo ih danas. Veoma brzo vidjet ćete velike i značajne rezultate, a ljudi u Srbiji će moći o tome da sude. Ono što je sasvim sigurno, niko u Srbiji ne može i nema pravo da pljačka imovinu građana ove zemlje, a da za to ostane nekažnjen. Samo molim, i jedino za šta molim, to je malo strpljenja i ništa više. Mi radimo stvari iz početka. Prema Vučićevim rečima, istraga će krenuti sa mnogo mesta u isto vreme, a do sada je napravljeno više od 20 istražnih timova. Kada se dođe do prvih rezultata, kaže Vučić, tužioci mogu da izađu sa čvrstom optužnicom, pa posao sudijama ne bi trebalo da bude teško.